Ja bi bio još gori, čoveče. Ja da se sutra probudim kao Nikola Đoković, teniser broj 1 sa svim tim parama. Ja prvo bi raskinuo s mojom devikom. Onda, ne bi bio s onom Jelenom, ona je divna, ona izgleda kao princesa. Našao bi neku raspolu sponzorušu. Jevo bi je na oba načina koja znam. Onda bi googlao malo onako na internetu i onda bi došao i rekao kao, Dušo, danas probamo analno. A ona bi bilo u zonu, ajde za Srbiju. Onda bi ja prstao sa mozgom, jer svi muškarci imaju taj deo gde samo prsnu u jednom trenutku, gde krenu one najgore stvari, ono što krijemo od vas u svakom trenutku. Onaj deo koji krijemo, ako vi ženi kad budete mogli da čitate misli na 2 sekunde i pročitate šta se tu nalazi, muškarci bi bili mrtvi 3 sekunde. Znači, ti najgori delovi tu, samo bi došao kod nje sa kašikom i rekao, iskopaj sebi oko da te jebem u lobanju. Onda bi rekla, neću, ti si lud, nećeš, dobro, odem, izgubimo od Rodgera Federera, dolaze novinari, Nikola Đoković, što si izgubio, evo te? Pa znate, moja devika nije htjela se